čapu skinuo. Ja prebio. Veće mu je glava da ima kapu. Hrabri i slobodni narode grada Berana, dobrodošli. Dobrodošli na četvrti skup koji je podrška onim izdajnicima koje smo sve podržali da srušimo režim Mila Đukanovića koji nas je 30 godina ugnjetavao. I sad su ti isti koje smo mi doveli olovkom 30. avgusta 2020. godine trguju, mešetare, prodaju izbornu volju građana i okupljamo se evo četvrta noć ovdje da im kažemo da nećemo dati da oni trguju našim dušama. Raduje nas da je evo četvrta noć sve više i više ljudi i poruku im jasno šaljemo kako smo srušili Mila Đukanovića i njegov režim, njih ćemo mnogo lakše i mnogo brže. Pozivam sve slobodne ljude, ne pozivam ja da ne bude poslije da je moja malenkost nešto napravila ili nekoga pozvala, nego svi mi koji razmišljamo svojom glavom i svoje glave. Pozivamo sve one koji ne razmišljaju iz glave političkih lidera, ako smiju od njih, neka dođu da podrže ove skupove širom Crne Gore. Ovo je tek početak i kasnije ćemo vjerovatno radikalnije ako budu htjeli da prodadnu izbornu volju ovog naroda. I sigurno bili smo spremni životima da branimo protiv DPS-a i da rušimo DPS, a oni su nam sada gori. Zašto? Zato što smo ih doveli našim glasovima, tuđe jesu i sada nas prodaju, to im nećemo dozvoliti po cijenu života. A sad obratit će vam se Mladen Premović.